Ali večeras posebno da se zahvalim Miloradu Radojeviću ispred grada Novog Sada koji je došao da nas podrži i obratit će nam se sada. Reći će nam šta su planovi grada Novog Sada kada je turizam u pitanju, kada je u pitanju privreda, poljoprivreda, da li može sve to da nam kaže, čućemo sada. Dobro veče. Dobro veče. Pre svega hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je da mogu da vas pozdravim u ime grada, u ime uprave za privredu i svoje lično ime. Zadovoljstvo mi je što možemo da podržimo ovakav koncept. Sa mnom su večeras i načelnik uprave za privredu i direktor turističke organizacije grada Novog Sada. Hvala im na odvojenom vremenu. Kad kažem uprava za privredu, ja pretpostavljam da mnoge vas asocira to na nešto tromo, sporo, na neko staro vreme. Ono što mi želimo, želimo da napravimo modernu upravu. Iz tog razloga zadovoljstvo mi da možemo da podržimo ovakav koncept, priču gde ćemo čuti u stvari primere dobre prakse i gde je prisustvo ovoliko mladih ljudi. Mi kao da smo znali da će večeras biti tema od poljoprivrede do turizma, pa smo za sledeću godinu predvideli da radimo strategiju i poljoprivrede i turizma grada Novog Sada. Namera nam je kada radimo, kada pričamo te dve oblasti, da imamo dokumente na osnovu kojih ćemo raditi, na kojih ćemo predlagati naše mere i na koji način ćemo pomagati, da to kažu stručni ljudi i da se mi držimo jasno tih strategija. Ono što smo do sad radili i što ćemo raditi sledeće godine, kažem, mimo ove strategije, podržavamo, kada je reč o poljoprivredi, podržavamo organske proizvođače hrane. Mislim da smo jedina lokalna samouprava u Republici Srbiji koja podržava, odnosno podržavamo sertifikaciju. Zatim, sertifikaciju proizvoda sa geografskim poreklom, tu bih izdvojio fruškogorski lipov med i futoški kupus. Zatim, ono što dosta radimo, edukacija, isto iz ovih oblasti, znači i organske poljoprivrede i konvencionalne poljoprivrede. Edukacije su dosta posećene i ono što mogu reći da te naše edukacije uvek završavaju studijskim putovanjima. Obično to je bilo prošle godine, bila je Padova, ove godine će vjerojatno biti Bolonja, Slovenija. Tako eto da svi koji mislite da možete, da kojima su interesantne te priče o poljoprivredi, koji želite da učestvujete, slobodno možete da se javite, prijavite, da učestvujete u edukacijama i da posle nakon toga u nekom praktičnom delu vidimo kako to rade oni koji su za sad mnogo ozbiljni od nas. Ono što je nama, kada kažem, vi koji želite, ono što je namera, želimo da postanemo vidljivi, da, evo, možda banalno zvuči, Uprava za privredu do sada nije imala web sajt, Uprava za privredu do sada nije imala bazu podataka, mi se trudimo sad to da promenimo i mislim od nove godine da ćemo sve to imati i bit će lakše da sve obavestimo i svi da znaju koje su naše aktivnosti. Naravno, bit će nam zadovoljstvo da zajedno i sa vama zajedno koordiniramo i obavestimo te ljudi o svemu onome što radimo. Kada je reč o turizmu, tu se mora malo pohvaliti da je turistička organizacija grada Novog Sada pre neki dan dobila nagradu za najbolju turističku organizaciju u Republici Srbiji. Broj turista raste iz meseca u mesec. Za sada u ovoj godini 20% u proseku više turista je posetilo Novi Sad nego prošle godine. Podržavat ćemo sledeće godine privredne turističke manifestacije, poljoprivredne manifestacije. Pozivam vas i u tom delu, ukoliko imate ideju, ukoliko želite nešto da organizujete, obratite se gradu, veoma ćemo, sa zadovoljstvom ćemo, odnosno, podržati svaku dobru ideju. Počeo sam da kažem o turizmu, još radimo dosta na signalizaciji turističkoj, to je što ovom gradu nedostaje. Bukvalno radimo neke stvari iz početka, nadam se da ćemo uspeti da promenimo nešto, to jeste dug period, ali u svakom slučaju imamo dobru nameru. Ali najvažnije ispred svega je, koliko sam razumela, imate plan da radite strategiju, odnosno strategijski nastupate, samim tim i sledite dalje priču kao što navodite kroz strategiju, je li tako? Jeste, naravno, strategija će biti, kažem, sledeće godine sigurno se rade, bit će gotove verovatno do polovine godine ili možda malo dalje i onda ćemo na osnovu toga raditi sve što kaže ta strategija da treba grad Novi Sad radi, da vidimo gde smo mi u odnosu na okruženje, gde smo mi, koje su naše prednosti, koje su naše mane, koje su naše mogućnosti i da vidimo i da na osnovu toga zajedno radimo i da, nadam se, doprinesemo privredi ovog grada.
Ono negde, ja sad moram sebi dati za pravo da izvučem kao zaključak iz svega, sigurna sam da ćete animirati i male proizvođače i veće proizvođače i generalno ugostitelji i sve da predstavljaju zajedničku ponudu, jer u suprotnom nema napretka. Tako naravno, naravno, apsolutno da ćemo i sve ove mere do sada su bile usmerene uglavnom ka malim proizvođačima. Mi ćemo truditi se naravno sve da uvežemo sa to, jer kao što kažete, jedni bez drugih ne mogu nikako i evo kažem, koristim priliku, otvorili smo za svake predloge, za svaku, gde god možemo podržati, podržat ćemo. Evo i jedan predlog vama. Ovo sigurno jeste manifestacija ili koncept koji grad može da podrži, tako da predlažem da sledeće godine evo i grad bude partner i da zajedno učestvujemo. Hvala lepo, bit će nam zadovoljstvo. Mi smo za sve naše govornike večeras spremili male poklone, te i za vas. Zahvaljujemo se našoj umetnici Ivani Katić koja je isto spremila jednu svoju sliku i vrtlarima koji su doneli svoj džem koji je inače nagrađen za najbolji džem na etnofestivalu hrane. Hvala vam još jednom.